Dobrodošli narode u još jednu epizodu Save-a sa Zelenom zvezdom, počela je sezona 3 i krećemo žestok napad na Evropu. Nažalost moramo kroz kvalifikacije zbog toga što su pali koeficijenti što se tiče naše lige. Vidjeli ste u prethodnoj epizodi sa Srbijom smo osvojili Ligu nacija, tako da na krilima toga nadamo se da će da se nastavi dalje dobra atmosfera u reprezentaciji Srbije i da ćemo sa lakoćom ući u završnicu kvalifikacija za svetsko prvenstvo i da ćemo baš zbog toga podići malo reprezentaciju na viši nivo i možda dobiti lakšu grupu što se tiče same grupne faze u svetskom prvenstvu. A sada ćemo da vidimo sastav trenutno ekipe kakav jeste. To se tiče sastava, dosta toga se izmenilo. Trenutno Đorđe Petrović nam je prvi golman kao što je bilo najavljeno kad dođe. Treći golman će biti verovatno Glejzer. Drugi golman će biti Čavlina. Ako kojim slučajem ga ne uspemo prodati do tada, možda i Glejzera prodamo, vidjet ćemo. Što se tiče odbrane, jako je velika i jaka odbrana. Novo pojačanje koje je došlo da bude i što se tiče odbrane i što se tiče sredine terena je Sergio Roberto, koji, iako ima 34 godine, mnogo dobre ocene ima za tuje godine. Jedino mi se ne sviđa njegov marking, ali može da se poradi na tome. Tako da ima dosta iskustva, 260 i nešto utakmica je odigrao za Barcelonu, B 100 utakmica, sa tim iskustvom on dolazi kod nas i veruje da može da doprinese razvoju naših igrača što se tiče mlađih kategorija. Nandi je tu, koji je došao prošle sezone, vidjet ćemo šta će se još izdešavati, dosta igrača šaljemo na pozajmice, jer sada je došlo novo pravilo da igrači ispod 19 godina ne moraju da se registruju, svi ostali moraju, tako da ono što smo radili sa rotacijama morat ćemo sad malo drugačije da izvedemo, tako da će dosta igrača da bude negde poslato na pozajmice. Vidjet ćemo šta ćemo da uradimo sa Rajanom Bertrandom i Milanom Rodićem, da li ćemo da ih prodamo ili ćemo ih ostaviti da odsluže ugovore i da se penzionišu kod nas, to je još što je ostalo. Svi ostali se super razvijaju, ponude imamo i što se tiče novih igrača koji su došli, ide odmah na pozajmicu, tako da će se vratiti u Nemačku, verujem da će se tamo dosta dobro razviti jer će igrati prvu postavu. Krasso nam se povredio dve nedelje, tačno pred ključne mečeve za kvalifikaciju za Ligu šampiona, ali eto, naći ćemo neko rešenje. Na toj poziciji i Šerif nije trenutno registrovan jer ga prodajemo za 5,5 miliona, to jest 5.700 najviše, Nottingham Forestu i Burnleyu, ali vidjet ćemo gde će na kraju da završi, jer neće da produži ugovor jer je nezadovoljan što nema kao veliku minutažu i onda da ne izgubimo opciju da možemo da ga prodamo, bolje sada ga da prodamo na leto i vidjet ćemo, ubacit ćemo nekog od klinaca ovih koji mogu ovde da budu talenti, ubacit ćemo njih da se razvijaju i da igraju, tako da po tom pitanju, eventualno ako vidimo da neki free agent postoji koji bi mogao da se prilagodi nama, da zameni na poziciji Šerifa, vidjet ćemo, ali Uroš Sremčević svakako se dovodi za 300.000, tako da eto i on može da uskoči na tu poziciju baš kao klinac i da se dalje razvija. Što se svega tiče, jako mlada ekipa, jako perspektivna i verujem da možemo da dosta napredujemo sa njima, jer sad ćete da vidite i kako smo odigrali pripremni period i utakmice koje smo odigrali u međuvremenu, pa ćemo da pogledamo highlightse lige šampiona kvalifikacije koje smo imali i onda za kraj ćemo ostaviti šta radimo kao transfer politiku i to je to što se tiče ove epizode otprilike. Znači što se tiče samih rezultata pripremnog perioda, kao što vidite bukvalno smo pregazili sve s kojima smo igrali, 2-0 protiv Intertula, ajde to je malo možda da se kaže bilo na mišiće, onda je došao polet gde smo dobili 10-0, Zagreb je 8-1, najteži možda protivnik je bio Al Ittihad jer u drugom poluvremenu je igrala bukvalno B postava pa su ovi uspjeli da stignu, iako Al Ittihad nije uopšte za poceniti ekipu, vodili smo 5-1, oni su uspjeli da se vrate na 5-4, onda zatim Galatasaraj koji smo deklasirali 8-0, jako jedna utakmica gde bukvalno svi su se upisali u strelce što se tiče napada, tako da to je super bilo. IMT smo dobili 3-0 i onda vidite ovaj prelaz koji mi se najviše ne sviđa. Znači, igrate kvalifikacije, super sve bajno, i onda igrate prvu utakmicu gde je kao ajde bitnije, kontam da ovde i Galatasaraj nije izašao baš ono što bi se reklo sa full perspektivnim timom, nego ono miksovali su, ali eto, prva utakmica koju igramo kvalifikacije Ligi šampiona dobijemo 3-1, zatim u ligi gde je naša ekipa nije ništa slaba, a IMT
nije se baš nešto pojačao. Dobijemo ih 3-0 samo, jednostavno kao da nema motiva da igraju. I onda ponovo Liga šampiona 3-1. Tako da moram da vidim kako da ih motivišem što se tiče Lige, jer stvarno mislim da smatraju da je kao ajde Liga je mač i kašalj, pa ćemo to počas posla da potresemo. Jer se baš paši takvih rezultata kao što su protiv IMT-a, kao što su protiv Slobode iz Užica, protiv Novog Sada, protiv Radničkog i Sremske Mitrovice prošle sezone nas je zajebao, tako da titula je i delom zbog toga izgubljena, ali kao što rekoh, vidjet ćemo sada kako su bili golovi što se tiče Lige šampiona, gde stvarno deklasirali smo Brombi. Sljedeći kvalifikacioni meč je protiv Sportinga iz Lisabona, što je mnogo ozbiljniji protivnik, čak i ozbiljniji od Galatasaraja. Vidjet ćemo kako ćemo krenuti tu sa postavkom, nadamo se da ćemo na Rajko Mitiću da budemo favoriti i da osvojimo odmah prolaz dalje, a vidjet ćemo šta će i oni da kažu, i oni se pitaju, nije samo mi. Tako da, ulazimo što se tiče prve highlights, samo ćemo gledati golove, jer ipak ceo Excellent Highlights nema potrebe da se gleda, jer bukvalno su bile lagodne šanse. Ovdje je Kostema već zaradio povredu, lepo je do Pereire koji ulazi, Hwangu daje loptu iza ove štoperske pozicije i Hwang sa lakoćom to završava. Zatim Jović koji centrira, svi promašuju loptu i naši napadači i njihovi štoperi, i najbolje se Kabić tu snalazi i uzima i daje go. I onda Kabić asistencija za Kangu, tako da razmišlja se da li će Kanga biti prvi igrač ili će Sergio Roberto, vidjet ćemo kako će dalje da treba. Onda super solo prodor je Boje i dao nam je go i smanjio je na 3-1. Već sam tu razmišljao da igramo sa B timom u revanšu, jer kao ajde 3-0, 4-0, već to je neki rezultat koji možemo da se igramo i da damo B team da igra, ali s obzirom da je bilo 3-1, nisam teo ništa da prepustim slučaju, pa smo opet izveli A team. I nije baš krenulo sjajno i najbolje za nas u drugom meču, jer odmah su oni došli iz ove kontre u 15. minutu do vođstva, gde sam se baš onako zapitao šta se desilo. Navodno kao Đorđe Petrović je loše procenio i loše se pozicionirao, ali ne mogu da kažem da je tako. Zatim Žota ovde krade loptu, odmah spušta Krasou, Krasou iz okreta, daje go. Naravno, posle tog meča nam se i povređuje, tako da, nažalost, to je jedna loša strana. Onda Sergio Roberto, koji lepo bocnu lopticu za Terzića, Terzić je zakucava. I u 90. minutu Sehović ulazi solo prodor, ostavlja za Daneka, Danek kao iskusni špic zakucava i to je 3-1 ponovo za nas. Dosta velika pobjeda, baš zbog koeficijenata, jer se borimo da vratimo koeficijente da idemo direktno u Ligu šampiona, ali eto, nadamo se da ćemo da uđemo i u grupnu fazu i da napravimo neki bolji rezultat. Ako ne, onda Liga Evrope je nešto što je realno takmičenje sa ovim našim timom sada. Mada smatram da smo imali mnogo, mnogo bolje ekipu sada i spremniju nego prošle sezone, a opet propustili smo dva igrača. Korea iz Intera je bio kod nas, trebao je da pređe, otišao je u Strasbourg, nažalost. Sim De Vrij bio kod nas, taman da potpišemo ugovor sa Solo ga je uzeo, tako da smo imali, još njih dvojicu, verovatno bi bili još jači. Ovako, vidjet ćemo šta će da se do kraja još je traje transfer period, pa da ćemo vidjeti šta ćemo da izmenimo i šta nećemo. A sad kad već pričamo o transfer periodu, sad ćemo da pređemo i na taj deo. Znači, što se tiče transfera, kao što vidite, odbili smo Dortmundovu ponudu od 2,8 miliona, ne, ispod 6 miliona čavlina ne ide iz kluba. Stefan Marinković će ići najvjerojatnije negdje na pozajmicu i to u grafičar. Degenek, dve ponude imamo za njega, tako da ćemo tu uzeti milionče. Ovoga Kolumbica šaljemo u Jagodinu, isto i ovoga Vukićevića šaljemo u Jagodinu da se kaljaju. Novak Gojkov ide u grafičar, Mateja Radonjić ide u grafičar jer nemamo mesta za registraciju jer su preko 19 godina i onda moraju da idu ispod 19 godina, igrači mogu da budu neregistrovani, pa moraju da idu na kaljanje. Kao što sam rekao, već Šerif Endaje 4 ponude imamo za njega. Odbijamo konstantno za Stefana Mladenovskog ponudu od Porta, jednostavno trenutno sada nije na prodaju, pogotovo još ako Šerif ode, ovaj dečko uskače u prvu postavu. Divine na Vančuku ide u grafičar, zato što na toj poziciji imamo igrače, jer je to advanced forward pozicija, bolje da ide tamo da se razvija nego da nam ode Trune, i pokušat ćemo Kahvića malo još da razvijemo u međuvremenu, jer jednostavno
nije dovoljno razvijen, a vidjet ćemo ako kojim slučajem on odbije Jagodinu, onda ćemo njega prebaciti u prvi tim kad Šerif ode, pa će i on da igra tamo, tako da verovatno ćemo nešto od toga da odradimo. Armando Sijep, tek što je došao, Hamburga već hoće na pozajmicu, tako da uspećemo da zaradimo neke parice tu i on će imati priliku da igra standardno prvu postavu, pa će moći da se razvije, tako da je to dobro po nas. Sad ove godine nemamo to ograničenje što se tiče pozajmice kao prošle godine, imamo sad drugo ograničenje, što opet ne znam šta je gore. Da li to što ne možemo da moramo da registrujemo igrača ispod 21 godine, pa ne možemo a onda smo ograničeni na 6 pozajmica, ili što sad ne možemo da ih registrujemo, a možemo da šaljemo pozajmice. Ne znam koja je, ono, kad bi rekao da biraš između dva zla, šta je bolje, ali eto, vidjet ćemo šta će se desiti. I također Uroš Sremčević koji dolazi iz mladosti iz Lučana, jer jednostavno hoće da ode iz kluba. Bolje da ga uzmemo za 300.000 sada, nego da posle ispaštamo, jer pred nosom nam je otet Vanja Vukčević, otišao je u Tottenham. Kao što ste videli već u prethodnim epizodama, Miloš Luković nam je otišao isto iz kluba. Dobro, tu smo da zaradili oko 7,5 miliona plus procenti od sledeće prodaje, ali eto, barem da razvijamo i dalje mlade nade i mlade igrače Srbije, da imamo i za reprezentaciju i sve ostalo što se toga tiče. Financije su odlične, 53 miliona i dalje smo u plusu i dalje imamo budžet 12 miliona, za plati imamo pola miliona, tako da i dalje smo najveći konkurent što se tiče naše lige u trošenju i svemu ostalom. Vidjet ćemo kako će dalje da teče razvoj što se tiče financija, ali smatram da još ćemo mi para uzeti do kraja transfer perioda. I što se tiče samog potencijala naših igrača, dosta igrača imamo sa potencijalom, isto i njih gledamo da pošaljemo negde na kaljanje. Igrače koji nemaju potencijal, vidjet ćemo šta ćemo sa njima, jednostavno nisu dovoljno dobri, pa ćemo verovatno i prodati i tu ćemo da zaradimo, da pojačamo našu ligu. Nisu dovoljno dobri za nas, ali možda su dobri za Čukarički, za TSC ili za neki naš klub koji može da se bori za Evropu, pa možemo još opet kroz procente nešto da zaradimo, tako da vidjet ćemo u kom pracu će generalno ići čitav taj koncept razvijanja igrača i para i zarade. Jedino što smo imali problem, što se upravo nismo dogovorili, da povećavamo prostora za trenere, da mogu igrači bolje da se razvijaju, jednostavno naš trening plan nije dovoljno adekvatan, to jest trening plan kao trening plan jeste, ali trenere koje imamo nisu adekvatni, ako ih otpustimo nemamo mesta da zaposlimo nove, jer imamo 9 trenera, uprava kaže da možemo da imamo 7, neće da povećaju prostor, i tih 9 trenera, od toga imamo 4 fitness trenera, tako da jednostavno glupost. Ali eto, vidjet ćemo da nekako probamo do kraja sezone, verovatno možda kada povećavamo budžet kluba ili tako nešto, jer morat će. Nemamo adekvatno kadar da razvije naše igrače što bolje, što jače, nego moramo da budemo oslonjeni da kupujemo od strance, miksamo sa klincima i sve ostalo. Kao što vidite, sad trenutno Zvezda ne izgleda na Zvezdu, izgleda kao na legiju stranaca. O tom potom vidjet ćemo šta će da se desi u budućnosti. I to je to što se tiče ove epizode. Vama hvala što ste gledali, nadam se da ste uživali. Like, share, subscribe ako niste do sada. Vidimo se već u sledećoj epizodi gde ćemo, nadam se, proći Sportinga. A reprezentacija tek do septembra nema nikakve utakmice. I tu je super odrađen posao, odrađeno dobro restrukturiranje i kadar koji imamo. Tako da ćemo da vidimo. Nadamo se da će se na krilima ove osvajanja Lige nacija nastaviti dalje bolji rezultati. Još jednom, hvala što ste gledali. Vidimo se već u sledećoj epizodi.